1. januar 2002. godine za mnoge bio svečan dan. Rodila se evropska valuta euro. Tačno 10 godina kasnije Evropom se šire glasine da bi daleko pre punoletstva euro mogao da postane istorija. Ovakve vesti za sada ne brinu Beograđane. Euro da propadne? To ne može se desi uopšte. Nema šanse. Inače, ta priča, to su priče, igre su to velike. Nema toga ništa. Može da padne, da skoči. Moram da ga menjam da bi platila račune. More, baš me briga i za euro i za sve. Dinar je važan. Samo da ga ima, jel da? A i oni koji imaju treba da znaju da na konverziji mogu da izgube, jer se euro najpre mora promeniti u dinar, pa onda dinar u švajcarac ili dolar. Ipak zainteresovanih ima. Mnogo veća potražnja recimo za valutama kao što su švajcarski franak i za dolar. Ti građani koji se odlučuju da prodaju svoj euro, a kupuju švajcarac i dolar, to su iznosi recimo reda veličine od 5 do 10.000. Tako da to građani sa velikim iznosima nisu i oni smatraju da ne treba to da se radi. Pitanje šta sa evrom u slamarici koje muči Evropu, muči i naše ministre. To je pitanje koje ja slušam na dnevnom nivou i od svojih prijatelja i rođaka, da li sad trebamo da iz evra prelazimo u dolar. Ja zaista ne verujem da će evro kao valuta propasti, odnosno da će se eurozona samo od sebe raspasti. Ja zaista tu ne vidim to kao mogućnost. Da li će neke rekonfiguracije celog tog sistema biti, mislim da hoće, ali nešto toliko dramatično kao raspad evra, ja zaista ne verujem. Umirujuće vesti stižu i od Dušana Vujovića, donedavno jednog od vodećih ekonomista Svetske banke. Mislim da nemaju razloga da se plaše. Evro neće nestati na takav način da njihova štednja bude ugrožena, prema tome tu nikakve bojazni nema. Postoje sistem zaštite depozita, prema tome tu nema nikakve bojazni. Ja očekujem da će evro iz ove teške situacije izaći ojačan sa novim, jačim konceptom Evrope, Ujedinjenih država Evrope, a ne labilnog socijalnog kluba. Zajedno sa građanima Srbije, 332 miliona ljudi širom Evrope koji koriste evro kao svoju valutu iščekuju da vide da li će dve crte na znaku za evro i dalje značiti njegovu neoborivu stabilnost.